Da, vreme je i za studio, vreme je i da pogledamo jednu situaciju kada se završila izazovizija. Tamo smo mislili da će sve to i sva ta dešavanja da izmore malo za drugare, posebno sa ulaskom Alex, koja je po prvi put ušla u zadrugu u ovoj sezoni. Međutim, čini se da to nikako i celonoćno svađanje nije izmorilo nikako Maju i Filipa Cara. Ona je insistirala da razgovaraju, to se sve završilo nekim novim povredama i velikom pobunom svih zadrugara kojima se izgleda smučilo baš ovako ponašanje ovog para. Hajde da vidimo šta je to bilo jutros. Molim, gurno sam ti ruku, tu sam čela. Šta je tebi, žena? Bože, šta je s tobom? Šta je s tobom? Šta je s tobom? Daj da ti izlomim prst, hoće da ti izlomim. Ti si mene prvi sam ruku, ustaš sam to. Molim, žena, znaš ti, pošli ću ti ruke. Pogledaj, ovo sam od tamo. Izgrišću te, majke me moje mila, odgrišću ti vrat. Odgrišću ti vrat, još jednom me ogrebi. Majku, odgrišću ti vrat. Ej, guram te, ti meni govoriš, utaraš me, ti mene grebaš. Ej, jesi bolesna ti, majke ti. Marko, odi malo, molim. Ja ti se kunem da ću ja nju odrobiti. Evo, ja vam se kunem, majko, moram. Evo, ja vam kajem sad. Provocira. Evo, ja ti kajem, ja ću nju odrobiti. Ajde, ja si premora. Šta radiš me ovdje? Odite, kući, On je mene pljusnuo preko usta prvi, bre, ovdje u krevetu. Nek se svađaju do sutra, koga boli se svađati do sutra. Ali, to je stvarno pretjerano. Da ti neko kopa oči, da kopate oči jednom drugom. To jest ti njemu. A daj, vrati, ovako istišu poč i ovako. Majo, ti nemaš ništa na sebi. Pa nemam. Nije isto uraditi ovo i noktima nekog uštinuti. Nije isto normalno, da nije. Ali nije isto uraditi njemu to. Ti svoj udarac, isto udar ti to. Šta sam ti napravio? Šta sam ti napravio? Ajde, daj reci pred menom da ja čujem. Šta sam napravio? Ništa ti nisam uradio. Šta sam napravio? Reci da ja... Dosta, bre! Filipe, Majo! Filipe, stani! Majko, nemoj mene laga! Tuci, mene laga! Ti si rekao da bi ovog dečka zaklonio... Nemoj mene laga! Majko, Ajde! Glavu kući udare! Maknite mi kurvetinu! Kurva ti mama i Majo i brati i sestru i sve. Mama ti je kurva. Kurva ti je mama. Ću ti mamu za ovu flašu. Mama ti je kurva i svi. Jesi čuo jajero jedna. Steću da ti iskasam ti. Evo došla mu je Alex, sad može da se smuva. Vidim da stara ljubav. Mani se, bede! Rekao mi on, kaže, za Aleksandru oslušala je devojka. Ma vidi, ne želim uopšte da se dovodim u bilo kakvu temu s njim i to ne zanima. Ma ne zanima me on, ne zanima me. Pa možda priča što hoće. Kaže, pa može da priča. Dobro, kaže, super. Ja ostavio sam tebe u sobi da spavaš. Ona me zvala, molila me tu, kaže, da. Slušala si, nisam ja rekla. Da, čula sam ja sve to. Rekla sam, pričat ćemo, ima dana.